izgubio loptu. Campbell Zubairu bio dobar u tom duelu. Ovo je napad Kolubare preko Ilića. Ilić šutirao. Dobra intervencija. Odbranio je Manojlović. Deveti minut. Prvi konkretan pokušaj na jednu ili na drugu stranu. Oštar centar šut Ilića i dobar pokušaj glavom Đuranovića, ali nema njegovog pogotka Đuranovice. Miletić prevario je Đokića. Pokušava Đokić da ga zaustavi, nije uspeo. Tanko podigao loptu na drugu stativu, nije loše, šanse 1-0. Gojković asistirao, a Campbell pogodio, peti pogodak za njega ove sezone. Javor Matis 1, Kolubara 0 od 12. minuta. Ovo stvari. Miletić glavom do Sadikovića. Ilić bacio se Kočović. Za Ilića niska lopta. Nije uspeo Ilić da šutira desnom nogom. Izblokirani. Kočović. Centar šut Kočovića. Išao Manojlović, ali Tojičić odbio samo do Ilića. Dužla tamo na... Campbell čuva loptu. Sad ide Vanja Ilić. Probao je da ga faulira Adamović. Đuranović šutira. Pravo je dobro postavljenog Manojlovića. 29. minut. Prvi konkretan pokušaj posle pogotka Campbella. A da vidimo kako će početi ovo drugo. Može li Gojković možda direktnim udarcem ovde da ugrozi Popovića? Nije uspeo. Prebacio je gol. 40. U prvom poluvremenu, kada govorimo o gostujućem timu, da ispratimo ovu akciju koju učestvuje Zubairu, pa onda centar šut Kočovića. Miletić odbio glavom. Sadiković prebacio za Vanju Ilića. Ilić po zemlji. Tojčić u nekoliko navrta je na ovaj način odreagovao. Stigla je lopta do Nikolića, ali on to nije očekivao. Kočović, centar šut Kočovića. Đuranović tamo, evo šuta Đokića. 48. minut, šut u okvir gola, ali nije bilo. Onda je ta formacija promenjena i sada su tamo četiri člana. Radovanović je desno, Milićević i Bakić u sredini defanzivne linije, a Kočović je levo. Kada vidimo što može Campbell. Campbell kao na treningu. Ovako je prihvatio Popoviće u Surdulicu i na kraju će biti domaćin Radničkom iz Niša u poslednjoj rundi. Nije matematički obezbedilo opstanak Kolubara i bilo bi dobro da osvoji koji bod, ali vidimo šta može Campbell. Prelepo odlanila. 52. minut. Sada ima dva koraka prednosti. Javor Matis, Norman Campbell je odlično zahvatio loptu, definitivno igrač utakmice. Ako domaćin ovde zabeleži pobedu, šest pogodaka za Campbella ove sezone. Evo kako mnogo rezultata treba da se poklopu pa da oni budu u teškoj situaciji, ali mirnije bi bilo da osvoje koji bod sasvim sigurno. Da vidimo Gojkovića. Asistirao Tanko. Možda je mogao Gojković malo bolje, ali lopta mu je išla na desnu nogu i to je bio problem. Oštar centar šut. Izbačena lopta. Probao Adamović. Iz ovog voleja više plasirao loptu nego što je baš onako muški raspalio. Milojević ipak je poslao oštru loptu u gol, odbio je to Manojlović. Nezgodno je bila lopta, odskočila ispred Manojlovića, centar šut Kočića. Tojičić. Donald. Nije. Pored Bosića je uspio da pošalje loptu Vukušić. Evo kako je Vukušić. Uspeo nekako Radovanović da nastavi ovaj napad. Ilić je
imali prekršaj nad njim. Milojević je na kraju šutirao. Možda je bilo prekršaja. Opet je bilo prekršaja, ali opet se igra dalje i opet dobar udarac Vanja Ilić. 86. minut. Evo kako je ovdje. Imaće 34 boda. Mogu neke ekipe da mu se približe, ali ne mogu da ga preskoče do njegovog narednog duela u Nišu sa ekipama Radničkog. Dakle, Norman Campbell, dvostruki strelac.